Dame i gospodo, gledatelji radio televizije Euro MJ, dobar dan. Danas je ponedeljak 3. april 2006. godine. Temperatura u Kladovu 15 stepeni. Ovo je emisija Kratko, a dok se vi pripremite za gledanje vaše omiljene emisije, evo pitanja za vas. Kako se igra u stvari Moravac? Tako je, dragi gledoci, Moravac može da se odigra i u ovakvom žestokom tempu. Posebno ga preporučujemo mlađima u diskotekama. Ovim starima ne preporučujemo. Nek se drže starog dobrog Moravca. Dok ovi mlađi igraju Moravac, da vas podsjetim da je ovo emisija Kratko u kojoj vas obaveštavamo o najnovijim vestima, zbivanjima i događajima u našoj opštini. U Kladovu je sada 16 časova dok radimo ovu emisiju i izmerena je temperatura 15 stepeni. Da li vam je hladno, drage moje? Ne brinite, uskoro će opet biti toplo i lepo. Na delu Đerdapske magistrale kod Kladova rekao bi čovjek da je pola Đerdapa krenulo na put. Danas je naša ekipa zabeležila jedno novo klizište udaljeno nekih 10 km od Kladova ka Tekiji. Krenula zemlja i čitava drveća na put. Moramo primetiti i pohvaliti da su nadležni ovoga puta bili veoma efikasni i da je put očišćen dok je naša televizijska ekipa... Thank you.
kod već poznatog klizišta primetili smo da se takođe obavljaju radovi. Sve u svemu oko ovih klizišta postoji velika bitka između prirode i čoveka. Čovek uvek pobedi, ali sa dosta muka. Vama, poštovani gledaoci koji krećete na put, ne ozbiljno, nego krajnje ozbiljno upozorenje i savet. Vozite oprezno i budite vrlo pažljivi. Uredio sam ovu emisiju kratko sa mojim saradnicima. Temperatura je i dalje oko 15 stepeni, a vama želim prijatno. Ajde živo, zasvira eto tako nešto za moju dušu. Thank you.